19. maj 2024. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti. Uticaj pozitivnih trendova se osjeća u mnogim oblastima života. Sve što preduzmete shvatate ozbiljno, pa se njima dobro nosite i postižete zapažen uspeh. Intuicija vam govori kako da postupite, da biste brzo postigli promjene na bolje, a vi je slušate. Biće prilike da se pomogne ljudima koji se nađu u teškoj situaciji, uživat ćete u prilici da učinite nešto korisno za druge. Verovatne su promjene na bolje u odnosima sa voljenima. Lako je postići međusobno razumevanje i dogovoriti se o svemu. Horoskop posao. Za ovnove, svetila garantuju emocionalni polet u popodnevnim satima. Odložite donošenje važnih odluka u ovom trenutku, inače se ne može izbjeći pogrešan izbor. Držite svoje postupke i reči pod kontrolom, kako biste sprečili neprijatne posljedice. Ako želite da zaradite maksimum, dajte mu svojih 100%. Poslovni sastanak će imati povoljan ishod ako se za njega pripremite i sve pravilno iznesete, jer su govorništvo i sposobnost pregovaranja vaša jača strana. Horoskop zdravlje. Vaše zdravlje će vas danas zadovoljiti, bit ćete puni snage i energije. Horoskop ljubav. Danas, ovnovi i njihove strasti imaju mnogo toga zajedničkog i vredi to iskoristiti za jačanje sindikata. Za iskusne ljubavnike, ideja o zajedničkom romantičnom putovanju neće škoditi. Slobodni ovnovi lako počinju da flertuju i otkrivaju zajedničke interese sa predmetom svoje naklonosti, posebno na putu i tokom učenja. Bik. Horoskop opšti. Odličan dan za nove stvari, posebno važne i složene. Možda će vam trebati pomoćnici, neće biti teško pronaći ih. U stanju ste da zainteresujete i inspirišete mnoge svojim idejama, pričate o svojim planovima na način da će svi poželjeti da učestvuju u njihovoj realizaciji. Odnosi koji sada počinju kao poslovni odnosi mogu na kraju postati prijateljski ili romantični. Nije uvek moguće koncentrisati se na jednu stvar, češće morate rešavati nekoliko pitanja odjednom. Nije lako, ali ti ide odlično. Istina, do kraja dana umor se akumulira. Bolje je ne planirati ništa dosadno za veče. Horoskop posao. Ovaj period je početak za sve novo i ludo. Sve ideje koje ste toliko dugo držali u glavi vredi početi da sprovodite sada, jer ste sada puni energije i snage da ih ostvarite. Pred porodičnim ljudima je mali skandal, odnosno obračun na večitu temu koji je glavni u kući. Pokažite mudrost ili istrajte u svojoj tački gledišta, odlučite sami. Horoskop zdravlje. Redovne šetnje će biti korisne. Horoskop ljubav. Na današnji dan, ljubitelji bika ne bi trebalo da oklevaju, da li žele da harmonično završe jučerašnji razgovor ili da partneru kažu nešto važno. Zvezde sugerišu da će najbolji trenutak za takve svrhe biti jutro. Što je veče bliže, veća je verovatnoća da se nađete bez pogodnih komunikacionih linija. Blizanci. Horoskop opšti. Početak dana bit će posebno prijatan. Zvezde će podržati sve naše poduhvate i da bismo ostvarili cilj nećemo morati da ulažemo ozbiljne napore. Moći ćete brzo da se nosite sa svim planiranim zadacima, ostavljajući dovoljno vremena da se uhvatite u koštac sa nekim novim i posebno zanimljivim zadacima. Ali druga polovina dana teško da će proći bez odlaganja, nesuglasica i nesporazuma. Sve ovo je vredno tretirati filozofski, jer će uskoro uticaj pozitivnih trendova ponovo dobiti snagu. Horoskop posao. Ne preuzimajte previše i ne obećavajte, malo je vjerovatno da ćete ih održati. Ovaj dan će biti produktivan samo za one blizanke koji se ne plaše da deluju i pokažu nezavisnost. Dozvolite sebi da se odmorite i ne kontaktirajte zvanične vlasti, osim ako je to apsolutno neophodno. Horoskop zdravlje. Ako odlučite da imate dan posta, trebalo bi da izbjegavate hranu koja povećava kiselost i može samo da pogorša vaš apetit. Zato pokušajte da jedete manje jabuka. Horoskop ljubav. Danas će sreća promijeniti blizance i stvoriti im probleme čim pređu sa prijateljske ili druge neutralne komunikacije na ličnu komunikaciju. Zvezde savjetuju da se ne mešaju prijateljstvo i romantično interesovanje. U isto vrijeme, niko vas ne sprečava da održavate kontakt sa metom dugog dometa.
Rak. Horoskop opšti. Neće biti lako sabrati misli i ozbiljno se raspoloženi. Danas ćete biti osjetljiviji i ranjiviji nego inače, možda ćete mnogo toga primiti k srcu. Drugima neće uvek biti jasno zašto se ponašate na ovaj način, a ne drugačije. Mogući su napeti trenuci u komunikaciji, ali nećete dozvoliti sukob. Dan je pogodan za aktivnosti koje zahtevaju kreativan pristup. Imat ćete ideje koje bi retko ko drugi mogao da smisli. Možda će biti dobrih vesti iz daleka. Mnogim rakovima će biti drago da upoznaju stare poznanike, prijatelja iz detinjstva i mladosti. Horoskop posao. Slušajte njihovu tačku gledišta i izbjegavajte sukobe. Horoskop zdravlje. Razmislite o tehnikama opuštanja i obratite pažnju na svoje emocije. Horoskop ljubav. Zvezde poručuju raku da će danas glavna tajna ljubavnog uspeha biti sposobnost uživanja u trenutku. Preporučljivo je primetiti u svakoj situaciji ne samo uzvišeno romantične, već i smešne aspekte. Manje nesuglasice će se lako uočiti. Najbolji oblik udvaranja je nenametljiva pomoć. Lav. Horoskop opšti. Dan će doneti mnoga iznenađenja, ali će ispasti sasvim dobro ako mirno reagujete na ono što se dešava. Bolje je ne žuriti sa odlukama. Zapamtite, ideje koje prve padaju na pamet nisu uvek najbolje. Dajte sebi vremena, razmislite o trenutnoj situaciji, poslušajte svoju intuiciju i verovatno ćete vidjeti prilike koje su ranije bile neprimećene. Trebalo bi da budete oprezniji u finansijskim pitanjima i pažljivo proučite sve dokumente pre nego što potpišete. Razmislite dva put pre nego što date obećanja, postoji opasnost da će ih održati teže nego što mislite. Horoskop posao. Danas se uzdržite od potpisivanja papira. Bolje je da proverite da li ste sve uzeli u obzir, najverovatnije će negde doći do greške. Ako ne možete da pronađete slabe tačke, nastavite da tražite, verovatno loše izgledate. Sada imate priliku da sprečite veliki problem. Horoskop zdravlje. Dajte svom telu odmor, ne preopterećujte ga masnom i teškom hranom i ne precenjujte svoju snagu u teretani. Bolje je raditi nešto što zahteva mentalni stres, to je intelektualni rad koji će vam dati pozitivne emocije koje će značajno poboljšati vaše blagostanje. Vodite računa o svojim plućima, postoji mogućnost trovanja gasovima, isparljivim tečnostima i isparenjima toksičnih supstanci, uključujući nikotin. Horoskop ljubav. Trenutni položaj planeta govori da će glavna tema današnjeg dana biti potraga za zajedničkim jezikom sa partnerom, pri čemu ćete imati vremena da se posvađate i pomirite. Preporučljivo je da usamljeni lavovi sa posebnom pažnjom potraže saputnika. Devica. Horoskop opšti. Ljudi oko vas će se mešati u vaše poslove češće nego inače. Ovo u početku može biti neugodno, ali malo kasnije ćete shvatiti kako da izvučete korist iz onoga što se dešava. Neće biti teško sprijateljiti se sa ljudima koji će vam danas pomoći, a imat ćete mnogo toga zajedničkog. Početak romantične priče je moguć. Malo je verovatno da će se veza brzo razviti, ali će vam se čak i dopasti. Biće prilike da dobijete neke važne informacije. Zapamtite, pre nego što donesete bilo kakvu odluku, morate se uveriti da niste bili zavedeni. Proverite čak i ono što ste saznali iz potpuno pouzdanih izvora. Horoskop posao. Čuvajte se žurbe i rizičnih radnji, danas vam mogu štetiti. Pokažite karakter, verovatno ćete morati da delujete aktivno ili da ispravite neke greške i greške iz prošlosti. Ne očekujte rekorde od sebe danas, malo je verovatno da ćete biti raspoloženi za inicijativu. Mogući su sukobi i nesporazumi kod drugih. Horoskop zdravlje. U današnje vreme oni koji često pate od bolesti gornjih disajnih puteva treba da budu posebno pažljivi na svoje dobro. Danas je lako udahnuti neke gadne stvari, prevencija možda neće škoditi. Horoskop ljubav. Za device, zvezde obećavaju ujednačeno optimistično raspoloženje. Danas možete imati značajan uticaj na svoj odnos sa vašom drugom osobom tako što ćete pokazati mudrost i razumevanje. Ako još niste pronašli ljubav, budite nepredvidivi za suprotni pol. Vaga. Horoskop opšti. Prva polovina dana je dobra.
Ovo vreme je pogodno za razne stvari. Pojavljuju se nove ideje u vezi sa radom, možete odmah početi da ih sprovodite. Lako je pronaći saveznike, a oni vremenom mogu postati vaši prijatelji. U stanju ste da se brzo dogovorite o zajedničkim akcijama sa raznim ljudima. Ali uticaj pozitivnih trendova postepeno opada, popodne mogu nastati problemi na poslu i kod kuće. Bolje je ne planirati ništa važno, ostaviti vremena za opuštanje. Pokušajte da izbegnete ekscese, sada imaju posebno štetan uticaj na telo. Horoskop posao. Budite otvoreni za saradnju. Horoskop zdravlje. Čuvajte se začinjene hrane, danas vam mogu pogoršati raspoloženje i blagostanje. U prvoj polovini dana moguće su probavne smetnje, pa se čuvajte trovanja i ne pijte alkohol u ovom trenutku. Proverite datume isteka lekova i konsultujte specijaliste. Horoskop ljubav. Danas ljubitelji vage mogu imati koristi od svog trenutnog statusa, čak i ako njime nisu baš zadovoljni. Okolnosti im daju za pravo da sakriju nešto od partnera ili dobiju pomoć od njega. Od pravila koje kaže ne pričajte svojoj simpatiji o svojim slabostima može se napraviti izuzetak ovog dana. Škorpija. Horoskop opšti. Ne žurite. Ovo je dobar dan, ali da biste postigli željene rezultate, trebalo bi da budete strpljivi. Ponekad je teško sačekati pravi trenutak, ali ako počnete da delujete pre vremena, izgubit ćete previše truda. Saveti drugih su često beskorisni i samo zbunjuju, ali vredi poslušati svoju intuiciju. Veče je vreme za sjajne ideje, lake za implementaciju i veoma korisne. Neke škorpije će iznenada shvatiti kako da olakšaju život sebi i svojim najmilijima. Neke stvari mogu da se urade odmah, druge mogu da sačekaju do sutra. Horoskop posao. Danas, ma koliko želeli da preduzmete aktivne akcije za koje ste se toliko pripremali, sve će krenuti naopako. Napor koji ste uložili bit će skoro beznačajan u poređenju sa onim što ste trebali da uradite. Prema tome, trebalo bi da napravite korak da biste krenuli ka svom cilju. Horoskop zdravlje. Danas zvezde savetuju da se tuširate što duže i što češće. Šta više, preporučljivo je imati kontrastni i definitivno, ujutru da se razveselite, a uveče da se smirite. Vašem telu ovo jednostavno treba sada. Horoskop ljubav. Moguće je da ste danas skloni da vidite više mana u svojoj voljenoj osobi nego zasluga. Međutim, pokušajte da ne žurite sa zaključcima, jer oni mogu biti pogrešni. Za neudate škorpije, danas je dobar dan za šarmiranje novog društva. Strelac. Horoskop opšti. Dobar dan da promenite nešto u životu. Možete početi sa malim, prvi uspesi će vas inspirisati, pomoći vam da se osjećate sigurnije i da preuzmete značajnije stvari. Prijatelji i rođaci će vam rado pomoći u poslu. Oni će smatrati da su vaše ideje i planovi zaista inspirativni. Dobro je kupovati, uključujući i velike. Najbolje je kupiti stvari neophodne za rad, učenje i kreativne aktivnosti. Čak i spontana sticanja će biti uspešna, nepogrešivo ćete birati stvari koje će vas oduševiti. Horoskop posao. Neprijatnost već na početku dana, pa se dobro psihički pripremite za situaciju u koju možete da dospete ne svojom krivicom koliko od strane kolega koji vas okružuju. Nemojte svakoj osobi verovati jer vam mogu okrenuti leđa baš u trenutku kada vam budu potrebni. Horoskop zdravlje. Povoljan dan za opuštanje, zabavu i početak sportskih aktivnosti. Strelac danas treba da pokaže ljubaznost i nežnost prema drugima i izbegava stres, to može dovesti do nepredvidivih posljedica i nevolja. U prvoj polovini dana verovatno će doći do blagog pogoršanja zdravlja koje će uskoro proći. Horoskop ljubav. Danas ljubavni uspesi i neuspesi strelca zavise od jasnoće njihove percepcije događaja i poverenja u sudbinu, kao i od razumevanja sopstvenih želja i sposobnosti da svoja osjećanja prenesu ispravnim rečima. Iskrenost prema sebi i drugima je izuzetno važna. Ako u svemu tome postoji problem, možda je bolje da ćutimo. Jarac. Horoskop opšti. Dobar dan za upoznavanje ljudi koji bi vam se svideli. Lako je ostaviti dobar utisak, samo se ponašajte normalno i svi će biti oduševljeni. O opštim planovima vredi razgovarati sa voljenima.
Sada je lako dogovoriti se o tome kako ćete svoje planove ostvariti. Prilivi i gotovine su verovatni. Ispostavilo se da su veoma korisni, dan je savršen za neplanirane kupovine, neke neobavezne, ali prijatne nabavke. Porodična putovanja prolaze dobro, a komunikacija sa rođacima koji žive daleko od vas čini srećnim. Horoskop posao. Pokušajte da ne uradite ništa glupo, budite veoma oprezni ovog dana. Postoji mogućnost da napravite neoprostivu grešku zbog koje ćete dugo žaliti. Uprkos činjenici da ste skloni da budete praktični i imate povećanu kontrolu, danas biste mogli ozbiljno da posrnete. Vaše misli će vas proganjati, ali činjenica je da ste u nedoumici oko svog trenutnog posla. Trebalo bi da se odmorite i razmislite o ovome hladne glave. Horoskop zdravlje. Ne planirajte da zatrudnite danas, vaše telo može neočekivano pokvariti. Nemojte slediti savete drugih ljudi, malo je verovatno da će vam danas koristiti. Klonite se masne i mesne hrane, posebno začinjene, ona može da izazove prejedanje, ali dozvolite sebi malo slatkog uveče, koristit će vam. Horoskop ljubav. Vest ovog dana mogla bi da ostavi jači utisak na ljubitelje jarca nego što su mislili. Oni mogu biti zaintrigirani glasinama, vestima iz privatnih izvora, nejasnim nagoveštajima drugih ili sopstvenim nagađanjima. Moguće je da će iskrena emocionalna reakcija biti kasna i da će se pojaviti tek uveče. Vodolija. Horoskop opšti. Ne brinite o malim stvarima i pokušajte da ne izgubite optimizam ako nešto krene naopako. Dan se ne može nazvati apsolutno divnim, ali neće biti ni naročito loš. Da, morat ćete naporno da radite da biste dobili željeni rezultat. Ali ako se potrudite, postići ćete i više nego što ste očekivali, a vaši napori neće biti uzaludni. Popodne su verovatne srećne slučajnosti. Zahvaljujući njima naći ćete odgovore na neka važna pitanja ili ćete moći da pomognete voljenoj osobi koja se našla u teškoj situaciji. Horoskop posao. Ovaj dan je pogodan za učenje i samorazvoj. Naučite nešto novo i proširite svoje vidike. Horoskop zdravlje. Ovog dana vaša najozbiljnija briga mogu biti vaši zubi. Ne grizite ništa, ako odgrizete, pažljivije žvačite. Da, ani vi ne treba da upadate u nevolje, šteta je kada zubi trpe zbog neljubaznosti vlasnika. Horoskop ljubav. Ovog dana ljubitelji vodolije imaju tendenciju da se povinuju isključivo sopstvenim impulsima i ne vide uvek granice iza kojih njihovo ponašanje postaje donekle stresno. Oni su u stanju da obasipaju partnera poklonima i pažnjom, da obore na njega svoju ljubomoru ili da ga zamaraju svojim hirovima. Ribe. Horoskop opšti. Povoljan dan za komunikaciju. Slagati se sa drugima danas će vam biti mnogo lakše nego inače. To će se posebno primetiti u poslovnim odnosima. Vjerovatne su zanimljive ponude, a početak saradnje je moguć, zahvaljujući čemu će vam se otvoriti nove mogućnosti za razvoj karijere. Brzo ćete se nositi sa manjim kućnim problemima i lako ćete se nositi sa kućnim poslovima. Biće lepo provesti vrijeme sa voljenim osobama. Neke ribe će imati razloga za mali porodični odmor. Horoskop posao. Danas je na poslu ribama bolje da raščiste stare ruševine i dovedu u red stvari koje su dugo odlagane. Treba biti oprezan pri izboru novog partnera ili saputnika. Sada ste posebno podložni uticaju stranaca, a ima i mnogo prevaranta koji se lako mogu prerušiti u biznismene. Ne budite previše lakoverni i razmislite dva put pre nego što prihvatite ponuđenu pomoć. Također vodite računa da vas niko ne iskoristi stalnim zahtjevima za saradnju na vaš račun. Horoskop zdravlje. Danas pokušajte da se ne preopterećujete i ne opterećujete se fizički i emocionalno, posebno kasno popodne. U suprotnom, jednostavno nećete moći da zaspite. Verovatno vredi ojačati svoje živce. Horoskop ljubav. Danas ribe imaju izbor, da se koncentrišu na prijatne aspekte komunikacije sa voljenom osobom ili na zamke razgovora sa njim. U takvoj situaciji, mnoge ribe rizikuju da podlegnu pesimističkom ili pretjerano kritičkom stavu. Zvezde ih savjetuju da ne zaborave na dobre stvari u vezi.